Dobar dan, poštovani gledoci, očekuje nas još jedan vreo pravi letnji dan u Nišu, pa i nekako vreme je bilo da nam sunce grane punom snagom. Kažu čak moguće temperatura i do 38 stepeni Celzijusovih. Znate već, ali čisto da kažemo, ukoliko imate neki posao u gradu, ukoliko želite do pijace, supermarketa, ukoliko želite u kupovinu ili treba plaćate neke račune i završite neki posao, bolje to pre podne, ono do podneva, završite posao, a ako ste osetljivi na te temperature, u hladovini, kućnom ambijentu, ostatak dana. E sad, nisam siguran da će većina mladih ostati kod kući, jer Niš i tekako zna da živi u širem gradskom jezgru, tu negde baš oko podneva. Mnogi će na bazen, pričali smo jutros o tome, sve mere predostrožnosti su preduzete, dakle popravljeno sa rešetkom za sporu plivajuću vodu, tako da bi sve trebalo dobro da funkcioniše na bazenima Čair. Ovo je, kako rekao smo na našoj televiziji, leto darivanja, pa obradovali smo petoro Nišlija koji su dobili po dve karte za bazen. Biće toga tokom čitavog leta i ovog jutra hieroglif nas čeka. Ono je petak, je završni dan kada će biti organizovan prijem za sve dobitnike ranaca robne marke Puls. Dakle, i ovog jutra iz ovog mog akvarijuma izvadit ćemo jednog dobitnika ove lepe naše akcije. To je jedna stvar. Druga stvar, takođe, dobar događaj u Laguni, biće još jednom održano jedno zanimljivo veče posvećeno knjigama, biće tamo Bane Janković u Stop Shopu, potpisivaće Petu Žicu i sve njegove romane, a ono što karakteriše sve dane knjiga i veče posvećeno knjigama je da možete za male pare da dođete do dobrih naslova za leto. Pa dobro je provesti leto, neki odmor, bilo na bazenu, bilo u zavičaju, bilo na moru, u društvu, u pravom društvu, u društvu knjige. A još jedan zanimljiv događaj nas očekuje u nedelju i sada na direktnoj telefonskoj liniji je Ana. Ana, da li se čujemo? Čujemo se. Dobro jutro, Žiko. Dobro jutro svima u studiju i gledaocima kraj malih ekrana. Ana, nekako ovo leto uz neke vežbe, uz relaksaciju, lakše se podnosi. Kažu, ne podnosi svaki organizam plus 38 na isti način, pa možda se desi neko uznemirenje i neka nelagodnost i napetost, a ukoliko dišemo ispravno i vodimo račun o telu, lakše nam je. Ajmo da najavimo šta vi to spremate u Čairu za nedelju. U pitanju je proslava Međunarodnog dana joge koje se slavi svuda u svetu, pa tako i kod nas u Srbiji. Mi ćemo ju u Nišu proslaviti u parku Sveti Sava. Vežba će se u nedelju, tako je, od 9 ujutru. U Beogradu će se vežbati ispred Narodne skupštine, kod nas u parku Sveti Sava, i ovo je prilika da sve ono što ste malo pre rekli, da građani probaju kako to izgleda vežbati na otvorenom, i nadam se da će nas biti što više, da se to zajedno družimo i da uradimo nešto dobro za svoje zdravlje. Ajmo, Ana, u dve, tri rečenice, u nekoliko rečenica, dakle, još jednom, Park Svetog Save, nedelja, Međunarodni dan joge od 9 sati. Šta ćete vi građanima da kažete? I šta će moći tamo da vide, čuju i da provežbaju? Neću ja mnogo pričati, ja ću više vežbati. Radit ćemo vrlo lagane vežbe koje inače radit će se svuda u svetu po istom protokolu. Protokol može da se nađe na sajtu Indijske ambasade ili jednostavno na sajtu ukucate Međunarodni dan joge 2016. One su prikazane, vrlo su jednostavne, radi se o laganim vežbama za zagrevanje vrata, ramenog dela, za zagrevanje kičme, kukova. Posle toga radit ćemo vežbe disanja i eto, probat ćemo da ovom prilikom svi zajedno naučimo da dišemo pravilno. Ana, hvala na ujavljanju. Hvala na javljanju i na ovoj lepoj priči. Dakle, nedelja, kao što rekao smo, Međunarodni dan joge u Parku Svetog Save od 9 sati. Od vežbe, od vežbanja ne može nikako da nam škodi. A kao što znate i kao što smo najavili, malo ćemo da skoknemo do Grčke ovog prepodneva u dva navrata. Ja sam imao prvi put priliku u životu da na Evi, koja je sada turistički biser i za naše ljude nova destinacija, prvi put vidim kako izgleda plantaža pistačija, između ostalog. Pardon, da vidimo prvu priču. Iz Pevke idemo ka zapadu ostrva.
prolazimo kroz Asminin, zastajemo na benzinskoj pumpi da proverimo cene goriva. 1,43 evra za benzin i 1,08 evra za dizel. Dakle, jeste ovo Shellovo gorivo, ali je poprilično skuplje od benzina u Srbiji, a da ne govorimo o Makedoniji. Krećemo se uz obalu kroz ovaj severni poljoprivredni deo ostrva. Mnogo borova na Evi, ali ono što je interesantno, u onom središnjem delu, posebno u onom poljoprivrednom delu, su velike plantaže, kako maslina, tako i smokvi i pistačija. Od Pevkija prema Edipsosu brojne su plantaže pistačija. Da li ste se ikad pitali kako rađa, kako raste pistači? Ovo je jedna moderna farma pistačija ovde na ostrvu Evija, gde se inače, pored pistačije, jako uspešno gaje još masline i smokve. Dakle, pistačije je jedno drvo koje može da naraste u visinu do možda 5-6 metara. Ovo je plantaža stara 15-ak godina i upravo možemo da vidimo te plodove. Naravno, sada je u fazi zrenja i sazrevanja. Za mesec, mesec i po dana ovaj pistači se bere, suši, peče, soli i posle toga završava na trpezi i uz pivo jako dobro prije, a da ne govorimo koliko je hranjivo. Ovo je moderna plantaža, vidimo dobra obrada zemlje, sistem kap po kap, sve je u savršenom redu i od ovog zapravo ljudi ovde žive mnogo više od poljoprivrede nego od turizma. Ulazimo u srce Evije, u onaj poljoprivredni kraj. I čarovog ostrva jeste u tome da pored puta na 200-300 par kilometara sretete ljude koji na improvizovanim pijacama prodaju svoje domaće proizvode. Ovde se prodaju nektarine, dole smo videli prodaju se pistači i ono sezonsko voće ovde u Grčkoj. Dakle, to je ono najsvežije, najbolje sa farme, a što se cena tiče, uvek je za 30% niže nego da kupujete u nekom supermarketu ili piljeri u samom turističkom mestu. Tiket se koštaju 1 euro kilogram, a breskve, nektarine i šljive euro i po. Kroz nepregledne plantaže maslina idemo do jedne od popularnijih plaža na ovom ostrvu, Kanatadika Beach. Plaža koja uživa veliku popularnost na ostrvu posebna je po ovom slatkovodnom jezeru koje se naslanja na obalu i stanište velikog broja ptica. Ponovo peskovito šljunkovita plaža, neverovatno bistro i uvek ovde mirno more. Lagani ulaz u vodu, postepeni. Nije celom dužinom peskovito šljunkovita plaža, na nekim mestima ima samo peska, na nekim mestima samo sitni kamenčića. Uz ovu plažu, širine 50 metara, nalazi se nekoliko taverni. Tako da možete hladovinu da potražite u nekoj od njih. Do same plaže nas vodi asfalt, imamo veliko parkiralište, tako da ako idemo kolima, ne trebamo da brinemo za parking. I ono što naše ljude jako zanima, a to je da li ima supermarketa Lidl. Ovde u Isti, dakle, postoji Lidl supermarket. Istija, ovo nije turističko mesto, ali je glavni grad severnog dela Evije. Ovo je varošica u kojoj živi nešto više od 5000 ljudi. Ovo je opštinski i administrativni centar. Ovde su škole, dom zdravlja. U ovom mestu i tokom zime ima života. A ovo je Orej, pitomo turističko mesto u samom zalivu. Uređeno, sređeno, jako dobro posećeno, postoji i dobar razlog za to.
U Reji se nalazi turistička atrakcija, to je ovaj mermerni bik. Naime, ovaj bik datira iz nekih predhrišćanskih vremena. Napravljen je, stručnjaci su procenili, 400 godina pre nove ere. Pronašao ga je jedan ribar u 20. veku. Ovaj bik dužine je 3,3 metra, visine metar i po i u ona vremena imao je svoju ulogu u nekim verskim ritualnim procesijama. Svuda na ostrvu dosta je hladovine, tako da i ovde, ukoliko sunce jako upeče, možemo da se sklonimo. Put do plaže vodi kroz ovu cvetnu baštu. Na putu za Edipsos, jednu od najpopularnijih banja, ne samo u Grčkoj, već i šire, zastajemo na Pirgos plaži. Mirno, tiho mesto sa predivnim pogledom na ostrvo, sa jedne i borovu šumu i palme sa druge strane. I ova plaža nikog ne može da ostavi ravnodušnim. Na ovoj plaži doživećete maksimalnu slobodu. Uvek čista voda, peskovito šljunkovita plaža i apsolutni mir i tišina. Ova plaža idealna je za ljude koji bi da pobegnu od gužve, galame, buke, brzog tempa života. Što bi naši ljudi rekli, šta bi dao da mogu sada se bućnem u ovu vodu? 415-07-03, dragi prijatelji, ukoliko želite da nam se javite, ukoliko želite da nešto saopštite, samo izvolite, tu smo. Do 10 sati se družimo, a ostajemo još malo kod voda, pa neki će na more vrlo brzo, a neki će, boga mi, do Bovanskog jezera, Nišave ili Morave na pecanje. A pre nego što odemo na pecanje, naravno idemo do trošarine, do Eagle Eye-a po nešto što nam fali. Sve, ama baš, sve za ribolovce, za amatere i profesionalce. Eagle Eye na trošarini kod kružnog toka. U ribolov ne idemo bez primame. Najveći izbor u gradu, velika akcija za brendove Van der Ende, Saint-Saëns, Milo Tubertini, Maroš Mix. Tu su i varalice, svetski brendovi Orca, Salmo, Meps. Udice, Gamakacu, Ovner, Tubertini, Hayabus. U Eagle Eye-u nekoliko stotina modela štapova. Tu su i plovci za sve vode sa najnižim cenama u gradu. I još u Eagle Eye-u kompletna prateća oprema. Sve, ama baš sve za ribolov, Eagle Eye na trošarini. To je ta priča, još jednom molba za pešake i vozače da vode računa, jer i jutros nam ne stižu sjajne vesti iz hitne pomoći. Uobičajan broj, ajde kažem, intervencije, ali i ovog jutra izveštaj u kojem se kaže da je jedan pešak na sreću lakše povređen nedaleko od Mašinskog fakulteta, pa se pitamo zar mora svaki dan, u najboljem slučaju svaki drugi dan, da slušamo izveštaj o povređenim pešacima. Molba i za pešake i za vozače da budemo oprezni u saobraćaju. A kao što znate, u sklopu ovog našeg jutarnjeg programa i u sklopu leta darivanja koje je pred nama, još jedan poklon iz hieroglifa. Boga mi, lepo je bilo svima koji su dobili Rančeve robne marke Puls. E, sad ćemo ovog jutra iz ovog mog akvarijuma, evo ga, koji vidite upravo sada, da izvučemo ovaj jednog dobitnika, pa ćemo danas svi da se vidimo, javiće već iz hieroglifa svima, da se vidimo i da napravimo neke fotografije i snimke za uspomenu. E, tako, jedna ceduljica, kao u mašini za pranje veša, i upravo izvlačimo jednog dobitnika, samo da ostavimo ovaj akvarijum. Dakle, ranac robne marke Puls dobila je Jovana Gagović, odnosno Nataša Savić, njih dve, ne znam kako će da podele ovaj ranac, ali datum rođenja 20.11.2006. godine. Tu su sve generalije, ovu ceduljicu, ovaj kupon
prosledićem u hieroglifu i danas naslikanje i po nagrade u hieroglif. To je jedna stvar, druga stvar, svi koji pazare nešto za par stotina dinara u hieroglifu, neka popune kupon, ostave, on dođe ovde u studiju i ulazimo do kraja leta, do 26. avgusta, dok ta traje akcija, izlačimo nagrade i svi niži osnovci koji su dobili već u školama kupone, neka ih popune i neka ostave u nekoj knjižari hieroglifa na Trgu Kralja Milana, na Trgu Oslobođenja, u Parku Svetog Save, Obliće Venac, Prvomajska i Voždova. Da čujem vas. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, pozdrav Žiko vama. Zahvaljujem na pozdravu. I svim gledalcima. Ja sam od prošlog petka, imali ste gosta notara, onaj, mislim da je notar bio, u petak i postavio sam pitanje, ne znam da li on vama dao odgovor u vezi kupovine kad od investitora kupite stan, sad investitor računa terasu i podrum, on računa i vi mu plaćate. A kad dobijete rešenje poreske uprave, onda nigde se ne vidi terasa i podrum da se računaju. Tu je neka prevara, šta li, ne znam. Pa je vaš gost prošlog petka kazao da će dati ove informacije vama. Pa možda ste vi objavili, možda niste, ili ja nisam bio tu, pa ako bi mogli da... Jesmo pričali o tome, ne mogu se sjetim, ajde sada pokušam onako. Vidjet ću tamo u pisanijama da, recimo, od ponedeljka još koji put, kada se plaća PDV, ona 2,5%, plaća se u 50% cene podrum i terasa. Dakle, PDV se obaveze po zakonu da se plati sa 50%. Znači, ne računa se po toj ceni, po ceni kvadratnog metra, već 50% od te cene plaća se 2,5% PDV-a na terasu i podrumske prostorije. E, tako bi odgovor. Dobro, hvala vam. To je to, a sad ne znam kako kod investitora, po kojoj ceni, kako i šta, ali vidjet ću ceo odgovor na to pitanje, setio se samo jer je 50% nekako lako se zapamti, tog dela odgovora se sećam, ali to je to. Znači, PDV se plaća i na terasu i na podrum, ali upola cene. Eto, to je to. A sad vidimo, hvala vam, evo, od koristi ponekad budemo, makar ako ništa drugo damo objašnjenje, a nije nam teško da pozovemo te ljude, sarađujemo sa njima i da jednim drugima pomažemo, jer pretpostavljam da je i maltretiranje i može da bude problem ako izvanično tražim informaciju, a na ovim temperaturama nekako mnogo je bolje da se lišimo tih problema i čekanja u redu, a... Pomenuću čekanju u redu, čekao sam pre nekoliko dana u policijskoj upravi za registraciju, 50 minuta sam čekao, dve devojke rade, brzo rade, vredno, ali 50 minuta stajanje u redu, boga mi, kičma me zabolela, sad neko će reći 50 minuta, va dosadno bude. I nakoliko to bilo teško, moram da kažem, nismo ni mi sjajni, stoji onda gde se podižu registracije, zabranje razgovor telefonom. Ja koliko sam video, niko ne poštuje to pravilo, pa to je osnovno, a to možemo. Nikog nisam video da kad mu je zazvonio telefon, prekine razgovor ili se utiša, tako da su one devojke za šalter morale nekoliko puta, ono, na 5 minuta da upozoravaju da je u toj prostoriji zabranjen razgovor telefonom, da jednostavno se pridržamo od tih pravila. To sam teo da kažem, a policijskoj upravi u Nišu pozdravi poruka. Ne bi bilo loše da pratite stanje na tom odeljenju i da pojačate tu službu. Barem sa još jednim, da čoveka, da sve to ide brže, jer nije prijatno čekanje u redu. Da čujem i vas. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Izvolite. Ja sam Toma Gavrić-Krek. Drago mi je, Tomo, da se čujemo, da nas gledate. Evo, čemu radi se, ja sam slučajno sam naišao ovde na ID, radi se oko Pribor i Varski. Što nagrada je, ili imamo ja neko pravo sad da dobijem nešto ili ne? Pa za koju nagradu mislite? Pa ovo je ribarske. Ribarske? Pa nemate sad pravo, ali kad budu tu plovci, ja vam kažem, ako nas gledate sledeće srede, imat ćete i te kako pravo da dobijete. Čim vidite poklon, a u sredu, a možda i u petak, čekaju nas i plovci i nešto iz ribolovačke radnje. Žiri, misli, znaš, ne mogu da vas zamaram mnogo, ali ja neću da se to vraćam unazad. Nego ja bi baš, ja sam totalni ribar, znate šta je. E pa, ako ste totalni ribar, ima da nas gledate svaki dan, a u sredu obavezno, jer će... Pa biće, nema, mi najavimo sve to, nema faktora iznenađenja, jel ima, jel nema, nismo u dragstoru. Kad se, a biće toga, danas ili sutra podižemo i plovke i još nešto iz Igolaja, dakle, u sredu i petak biće takvih poklona, pa kad Žika kaže...
krećemo tri puta, tri gledalaca, vi se javite i dobijete, ali evo, najavio sam sada. Da imamo priču iz hijeroglifa, pa prvi gosti u studiju. I ovog leta velika akcija hijeroglifa. Popusti od 10 do 60%. Kupovina na rate. Administrativnu zabranu. Odloženo plaćanje do nove godine. Dakle, kupite sada, a platite za novu godinu. Neverovatno niske cene. Drvena olovka 5. Podrezivač 5. Gumica 4 dinara, sveska 12. Set lenjira 48. Drvene boje 68. Flomasteri 86 dinara. Stigli su i udžbenici svih izdavača za osnovce. Zato ne čekajte septembar. Akcija traje od 1. juna do 20. avgusta. Još u hijeroglifu 700 modela najraznovrsnijih rančeva. Ne čekajte avgust i septembar, gužve, napetost, nervozu, već pazarite sada u hijeroglifu. U jednoj ruci katalog, u drugoj ruci korpa i uštedite od 10 do 60%. Tu je i svetski brend, robna marka Puls. Dve godine garancije. Za dečak i devojčice. Za različite uzraste. Možete da platite odmah, možete u više mesečnih rata, a možete čak i za novu godinu. Slavimo naše punoletstvo i darujemo naše mušterije. Mlađi osnovci su već dobili nagradne kupone. Dovoljno je samo da ih popunite, donesete u knjižare hijeroglif i ako imate sreće, dobit ćete poklon. Kandidati za nagrade su i svi oni koji pazare par stotina dinara u hijeroglifu. Javno izvlačenje u kafeu Promaja. Dođite da zajedno proslavimo naše punoletstvo. Hijeroglif Niš. Da, ostanite sa nama vrlo brzo posle prvog bloka reklama, a kada govorimo o reklama, naravno pozdravit ćemo naše prijatelje Altinu iz Niša. Altina uvek sa nama, onako prati nas korak, korak po korak, zajedno, eto je ta Altina, sve je lakše i lepše sa njom. Ko jednom proba, znaće zašto preporučujemo Altinu iz Niša, Niška priča. Eto tako. Ako ostanete sa nama, čućete vrlo korisne savete za leto, zašto je jako važna nega lica i tela, kako da se hranimo, kako da sačuvamo vitalnost i kako da ne dozvolimo da koža pati, jer koža pamti. Je li tako? Moje gošće biće Jovana Radojičić iz Bioestetik centra i studija. Vrlo korisne savete ćete čuti i lepu priču do kraja programa. Imaćete priliku da vidite još jednu reportažu iz Grčke i to iz čudesne, ali u pravom smislu te reči, čudesne banje Edipsos. Jedne od najpopularnijih u ovom delu Evrope, banje u kojoj se leči naš kralj Petar I. Karađorđević, ali i Čerčil i Aristotel i sjajna priča iz ovog mesta u kojem našeg turista imajte kako puno. Pre toga da čujem vas. Dobar dan. Dobar dan, Žiko. Izvolite. Evo samo da obavestim građanstvo da ne naseda razni trgovci zovu putem telefona. Kao dobili ste besplatan poklon. Kažem, dobro, šta je to? Pa jastuki neke, kao Jorgančić neki navlaka, što ja znam. Ja, pošto poučen iz iskustva da tako uvaljuju nešto pa posle naplate debelo, kažem, pa nemoj da bude poklon pa da se nešto posle plaće. Pa samo da platite vakumiranje. Kakvo vakumiranje? Pa vakumiranje, to se vrši dezinfekcija, vakumiranje. Koliko je to? 3000 dinara. Pa to ispadne skuplje nego jastučići. Pa imali takvih prijatelja? Ajme sad realno. Kod nas u Nišu i 3000 hiljadarka je velika. Šta vi mislite, imali tako naivni koji mogu da nasednu na te fore? Ima sigurno, jer oni pitaju da li sam stariji. Znači, starije ljude vrebaju ko onako možda je malo senilni ili ne razmišlja dobro. I, jer oni pričaju da je to poklon. A pošto sam ja pitao, onda na kraju tako mi se desilo, jednom prilikom su zvonili na vratima i trpaju ti u ruke kao dobili ste i na kraju samo da platite prevoz i on. Koliko? Tu su razne cene. Preko 3000 je bilo. I... Neće se izgube, kao što bi rekli naši ljudi. Hvala vam puno za savjet. Pa jeste, dešava se, ali vrlo dobro znamo kako stojimo pri parama. Jesto rečiti ljudi sve to, ali ko kome danas nešto poklanja za džabe? Može povoljnost. Da se razumemo, promocije u restoranima, na javnim mestima, sasvim legitimna stvar.
promocije je sasvim legitimna stvar, ali ajde da se ne zamajavamo sa poklonima. Ako me zoveš na promociju, ok, moje pravo da kupim ili ne kupim. Ako želiš da me počastiš pićem, vrlo jasno reci, jedno piće, jedna kafa ti je gratis, sve ostalo što naručiš, jer je i takvih stvari bilo. Ljudi sednu u kafanu, pa jedno piće, pa druženje, pa stigne konobar, možeš jedno kasnije, a prvo bilo besplatno, ostalo mora platiti. Dakle, ne nasedite na te stvari, stalno slušamo te priče. Jeste legitiman način prodaje i trgovine, zašto da ne? Jeste, ali ovaj, i savjet njima, dakle, hajmo často, ne možemo na prevaru. U stvari, ovaj, kako činimo, tako će da nam se vrati. Prema tome, ovaj, da se razumemo, bilo je i onih putnika koji kaže, samo danas gazda, kaže, rešio 50% popusta, imaš to, ako kupiš to, dobijaš to, to i to i to, sve za toliko. Zamandaju te, što bi naši ljudi rekli, ubede te, smotaju te, ti kupiš, posle odeš do kineske radnje i shvatiš da si preplatio to tri puta. Kakav gazda, obično mladi ljudi, ono, to je bilo hit jedno vreme, kravata, sakoče i od kancelarije do kancelarije, gazda baš danas rešio, slavi rođendan ili ko zna šta. Priče za malu decu, ali ponovo će narod da kaže, dok ima ovaca, bit će šišanja, e, nećemo više budemo ovce. Dakle, hvala lepo, dobro je što ste zvali, fino, nisam u mogućnosti, itd. Da skratite priču i uopšte da ne dolazi tu ta iskušenja. Reklame, a onda Jovana sa mnom u studiju. Jovana Radojičić je bila naš gost. U nekoliko navrata pričali smo o tome šta je bitno za ishranu, kako oko posta, kako oko slava, oko mrsnih dana. Davala nam neke praktične savete i za zimu i za leto, a sa velikim zadovoljstvom ovog jutra pozdravljam Jovanu kao predstavnika njene firme Bioestetik. Neki sa srećom početak, Jovana. Hvala najlepše. Kad je neko vredan, kada radi, kada stekne veliki i širok krug prijatelja, daće Bog da ima isto toliko mušterija. Koliko je firma nova, preduzeće, hvala, kozmetički salon, estetik centar, studio, sve jedno kako ga nazovemo, koliko je dugo stara to, ta priča? Kozmetički salon, odnosno studio za prirodnu negu lica i tela i mršavljanje, je nedavno počeo sa radom, pre jedno 20-ak dana. Kako si donao lovu? Je li to bilo teško doneti tako nešto? Pa, sigurno da nije lako, ali s jedne strane i prirodno. Kad radite onako nešto specifično, ja se bavim ishranom, kozmetikom, aromaterapijom i prosto sve te tri stvari imaju potrebu da se zaokruže u jednu celinu i to je nekako dovelo do Bioestetika. Sve čestitke, Jovana, jer znamo da u današnje vreme ko sam pravi svoje pare, to je mnogo teško, mnogo je lako biti, jel da, na državnim jaslama, što bi se reklo, državnim, gradskim, svakojakim, javnim. E, kada neko započne svoj posao, ono, skidamo kapu i kažemo svaka čast. I za hrabrost, i za energiju, ali i za veru da se uspe, a Jovana ima svakako veru, jer poseduje znanje. Hajmo sada da sve to malo onako načnemo, pa ćemo detaljnije i narednih nedelja, ali i kod vas u studiju. Ovo je neko vreme kada se dobro loše osjećamo, kada i oni, što se kaže, uslovno zdravi, nekako gube apetit, kada im nije ni do čega, kad se javljaju neke stomačne tegobe, kada nam prosto to sunce jako smeta i onaj znoj, kada nešto ne štima sa želucem. Kako i na koji način prevazići taj period koji nas danas, sutra, prekosutra očekuje, barem dok ne uđemo u ono vrelo leto? Što se tiče hrane, ovaj period s jedne strane jeste dobar, zato što imamo veliki izbor sezonske hrane, za razliku od zime koja je prethodila, pa je bilo teže naći sveže namirnice. Sad je to prednost, jer imamo dosta sezonskog voća i povrća, još je ova sezona takva da je voće i povrće mnogo ranije sazralo nego ranije godina, tako da je izbor dosta veliki. E sad, ono što svi kažu, plaše se, da li da uzmemo sad voće i povrće, pa ovo prvo je prskano, pa to nije toliko zdravo, pa u stvari kad se sve to sabere, koliko unesemo pesticida, insekticida i teških metala, onda u stvari ispašće da nam nije ni zdravo to voće i povrće, pa u stvari nije baš tako. Jeste da s jedne strane sigurno da voće ima mnogo više, svake iz godine u godinu sve više hemikalija kojima je tretirano, ali naše je prosto da se potrudimo da samo to voće dobro operemo, da bude onako kako većina domaćica i zna, za one koji ne znaju i to ne praktikuju, voće i povrće prvo odstoji u vodi sa sodom i karbonom, koje omogućava da se rastvore sve te nečistoće koje se nalaze na voću i povrću i onda se obavezno ispere pod mlazom tekuće vode. Tako smo bar otklonili ono, očistili voće i sve ono što se nalazi na površini, a najviše tih nepoželjnih stvari u stvari na samoj kori i površini voća i povrća.
S druge strane, neophodno je unositi sve te važne nutrijente kroz voće i povrće, jer baš zbog toga što je organizam, kako smo im sve više zasićeni raznim hemikalijama, isto tako su nam potrebne i korisne stvari iz voća i povrća da bi se organizam izborio sa svim tim štetnim stvarima koje unese. Tako da voće i povrće i sezonska hrana nikako se ne mogu izbjegavati. Kažem, ono što može da dovede do problema je nedovoljno oprano voće i povrće koje može da stvori želudačne tegobe. To možemo da rešimo na malo propisani način, ili pored sode bikarbone u poslednje vreme se vrlo često rastvor zeolita koristi, ista je funkcija, zeolit isto služi da oplemeni vodu, da se lakše otope te nečistoće i skinu koje su potrebne. E, sad je postalo aktuelno jedno pitanje, soda bikarbona da ili ne. Postoje stručnjaci koji preporučuju s vremena na vreme tu sodu bikarbonu i druge koji su protiv toga. Koliko je važna soda bikarbona za alkalnost organizma, jer znamo da kiselost ne može baš da donese dobro? Jeste, kiselost organizma svakako, čim pH vrednost krvi skrene u kiselo, organizam je podložen bolestima i prosto svaka bolest, gde nam je slaba tačka, tu će nastati bolest, ali u osnovi će uvek biti kiselost organizma. Može li soda bikarbona nekako pomogne u tome? Može soda bikarbona malo da pomogne, ali soda bikarbona nikako nije lek. Soda bikarbona ne može da se koristi umesto leka. Ona je tu samo kao pomoćno sredstvo i pored soda bikarbone postoji još mnogo stvari. Dakle, nije kiselost i baznost organizma, čak nije ni samo do ishrane. Ne radi se samo o tome. Pravilno disanje takođe utiče na kiselost. Kada nam je dah plitak i kratak, to stvara takođe kiselost organizma. Jeste kad duboko dišemo. Znači, duboko diši. Kad smo u prirodi, kad dišemo svež vazduh, normalno vraća nam se normala pH krvi. Takođe, ako smo stalno u zatvorenim prostoru sa raznim isparenjinama, organizam će postati... Jabukovo sirće pomaže. Bez obzira što je kiselo, jabukovo sirće pomaže organizmu da ima pozitiv, dobru pH vrednost. Ne misli se na ukus, nego se misli tako je na ono što se stvara, na pH koji se stvara u organizmu kad se sve to metaboliše i rastvori u organizmu. E pa dobro, nisu za džabe ljudi rekli nekada ranije na selu, ono kada upeče zvezda, najbolje osveženje je malo krastavca, sito seckanog, sirće i voda. E kaže, podigne čoveka, nije bez razloga to. Jeste, a onda kažu, u današnje vreme, kako nisu jeli organsko, nisu znali za organsko, nisu znali za sve te moderne stvari, a u stvari jeste, oni su se tako i hranili. Pa ajde u tu salatu, ja sam imao prilike, kaže, to je žetočka salata. Imao sam par puta prilike da probam tu salatu, još ljudi znaju da dodaju sitno seckanog belog luka ili zdrobljenog, i onda sitno seckan krastavac, beli luk, puno vode i sirćeta, to ne da osvežava, ne da prije, probajte. Ja sam imao priliku par puta i baš ću ovog leta, jes malo nezgodno to oko belog luka, ali kažu da je taj beli luk peršunom može da se... Peršunom, tako je, nije ni to nezgodno i to može da se reši. U ostalom, svako ko je onako malo senzibilniji, tačno može da oseti da nam recimo leti potrebna je hrana koja je tečna, jer nam je više se znojimo, prosto više je, imamo potrebu za tečnošću i za hranom koja sadrži više vode. Paradajz, krastavac, sve su to namirnice koje recimo nisu s razlogom sezonske. Ako ćemo u sred zime pojesti paradajz koji je voda, paradajz hladi organizam. Tako da, prosto kažem, oni ljudi koji su senzibilni i mogu to da osetaju da zimi, koliko god se uželimo paradajz i deluje nam kao wow, super, u stvari paradajz zimi ne prija. Zima je vreme za nešto drugo, za korenasto povrće, cvekla, šargarepu, krompir, praziluk, ono što može da preživi zimu i zimske uslove, to nam i prija zimi, to i organizmom prija zimi. Ali eto, ko što ste rekli, vodene salate, krastavac i voda, paradajz, sokovi, voće, povrće, lubenica, dinja, ajde sad. Samo slušam Jovana i kaže, moj doručak se ne menja već 20 godina. Ko će umio bureku i samo promenu burek sa mesom, sa sirom, čitav život. Ali dobro, dva dana možda se većina nas onako dobro hrani kada dođe vikend. Šta sa ljudima, ajde kažemo, koji su na vrhu svog radnog veka, sredovečnim ljudima, koji posao prosto zahteva sve to. Evo, pomenut ću moj poziv. Jedno lično ono što se kaže doručak ručak ili doručka užina, ono 5 dana u nedelji, 6 dana u nedelji.
znate kako, u savjetovalištu koje radim se vrlo često srećem, odnosno ja šta, smatram... Šta? Bure pljeskavica, pizza. Tri stvari ili neki sendvič, vrlo redko. Da ljudi to zapravo koriste kao izgovor. Kad kažu ja mnogo radim, ja imam mnogo obaveza, nemam vremena. Možda vi nemate vremena da zavijate sarme i da pravite komplikovana jela. Ali sarme su za praznike, za vikende. Ali vama zapravo kad je radna nedelja, odnosno već 5 dana u nedelji i nije potrebna komplikovana hrana i neki komplikovan ručak, dovoljno je obariti povrće, lepo začiniti, dodati kvalitetno ulje, meso pripremiti na grilu, na roštilju vrlo brzo. Sva ta hrana koja je zdrava zapravo nije previše procesuirana, nije previše predugo spremana, tako da nam za nju i ne treba puno vremena. Dakle, ja to smatram izgovor. Dobro, e sad ajde da... Biće još vremena da pričamo o hrani, nekako čuli smo savete što više tečnosti, kao što smo rekli, i voće koje sadrži vodu, ali i voda je dobra da se pije, sokovi. Naravno, ne prija rakija na ovom suncu, sasvim izvesno, ali možda jedna hladna preručka, onako 0,3, kao što svi preporučuju, može i ne, neko pivo sigurno da. Pa neko iz iskustva, ne mogu da vam kažem, nisam ljubitelj alkohola. A ona nikad nije nazdravila pivo, samo vino, je li tako? Samo nazdravila, da. Ali svakako da je za muškarce jedna čaša alkohola dnevno, za žene kažu 3 puta nedeljno, je nešto što je sasvim dozvoljeno i prihvatljivo. I dok traje Evropsko prvenstvo, izuzetak 3 piva po veče. Mala, ako mogu da budu, ali sad su aktuelna ona niška. I čini se da nikad to niško nije bilo popularnije nego sada. Ljudi iz pivare, vodite računa, imate sjajan start. Nemoj da se igrate, da kvarite nešto. Kritika je odlična. I mediji i društvene mreže, svi iz Niša su učinili da dobijete jednu veliku, veliku besplatnu reklamu. Nema igre, zadržite kvalitet ako mislite dobro da radite, a imate sjajan start i svi vas volimo, ali nemojte da nas razočarate, izneverite kao što ste to ranije činili. Dakle, dobar start, ali pamet u glavu. To je bilo za naše niško pivo kojem se svi radujemo i svi o njemu pričamo sada. Hajmo da čujemo šta još Jovana sa svojim saradnicama u Bioestetik centru u studiju radi. Koža će biti možda posebna tema, ali takođe i koža lica i tela je nešto u čemu treba voditi računa na ovom suncu koje, kako kažemo, nije zdravo, Jovana. Pa jeste, Bioestetik je jedna vrsta holističkog centra, da tako kažemo. Ajde, prevedi to na srpski. Holistički centar znači da se bavi negom iz polja i iznutra. Da. Jednostavno. Razumeli smo sada. U Bioestetik centru radimo prirodnu negu. Mislim, to će možda zvučati kao otrcana fraza, jer se reč prirodno i ekološko koristi mnogo često i, nažalost, mnogo i zloupotrebljava, ali tako je. Mi se bavimo prirodnom negom, što znači da koristimo čiste, prirodne, certifikovane, neke organske, neke ekološke proizvedene substance. Da bi sve to bilo onako holistički, kako smo rekli, kompletno. I iz polja i iznutra. Tako je, uz spoljašnju negu, tu je i malo pre tema koju smo malo pre imali o pravilnoj ishrani, koja neguje kožu i iznutra. Znači, bilo da se radi o nezi tela, bilo da se radi o programu mršavljenja, uvek imamo nešto što će delovati kroz ishranu i nešto što deluje s polja kao kozmetika. I kao svaki kozmetički salon radimo standardne usluge, depilacije, manikira, pedikira, trajnog laka. Ali i tu smo se potrudili da bude onako što prirodnije, što efikasnije, tako da depilaciju kad god možemo radimo šećernom pastom, preporučujem svima, jer je mnogo, takođe potpuno prirodan sastojak, sadrži se samo od, može da sadrži ili glukozu i vodu, ili glukozu, vodu i limonsku kiselinu, zavisi od proizvođača, ali samo ta 3 proizvoda, bez ikakvih konzervansa. A šta je gua sha ili gua sha? Gua sha, dobro smo rekli. Gua sha je vrsta anticelulit masaža. Jedna specifična anticelulit masaža. Zašto žene vole da se reše celulita? Pa, zašto? Šta su njihovi izgovori najčešće kada dođu kod vas u studiju? Celulit je najčešće estetski problem, ali celulit je vrlo često problem osjećaja, zdravstveni, loš osjećaj težine u nogama. Znači, može, pored estetskog problema, može da ima i neki fiziološki zdravstveni. Vrlo često, tako je, naravno. Tako da se anticelulit masaža, onako ja kao zdravstveni radnik na prvom mestu, zadovoljno sam i preporučujem kada posle anticelulit masaže, a tako i uvek ljudi, odnosno žene, osete lakoću u nogama, osete da onako lakše im je, mogu lepo da hodaju, nemaju problema, osećaju se prosto pokretnije, zdravije, gipkije, tako da je to mnogo važno, a uz to naravno ide estetski efekat pomorandžine kore koje se zaglaćuju.
E pa dobro, zagladit ćemo tu pomaranđenu koru. Sve ostalo što niste čuli, što tek treba saznate, a nekako nabacili smo puno stvari, radi naša Jovana na bulevaru Nemanjić u zoni 3, na drugom spratu. Lokalka 1, to je odmah posle stepenica desno, na vratima piše bioestetika. Bioestetika, to smo zapamtili, pitamo ona Jovana sa televizije gde je njeno sedište i nađemo je i za informacije više tamo. Jovana, hvala puno. Ja sam brinuo također o svojoj koži minulog vikenda, pa sam u jednom gradu na ostrvu Evi Edipsosu stao ispod mlaza vrele vode koje dolazi iz jedne banje gde se Aristotel kupao, gde se Greta Garbo kupala, gde se recimo Marija Kalas lečili, naš kralj pera, i onda voda pravo na leđa, a noge u morskoj vodi, i meni je bilo jako super, mogu ja ti kažem. Uopšte ne sumnjam, moram da priznam, zavidim vam, ali za one koji ne mogu tako da časkom skoknu do Evije i da priušte sebi sve te blagodati, mogu se opustiti. Kamo te lepe sreće sam bio, to je urađeno za potrebe snimanja, ali prijelo i tih 15 minuta. Ali je bilo istinski. Tako je. Ajmo da vidimo priču, hvala na gostovanju i razgovor, ajmo da vidimo priču iz Edipsosa. Da se ne ponavljam, samo ću joj kažem, Edipsos, ostrvo Evija, banja, najpoznatija u Grčkoj. Upravo ulazim u Edipsos, jedno od najatraktivnijih turističko-banjskih mesta na ostrvu Evija. Dakle, ovo jeste i turističko i morsko mesto, ali jeste od antičkih vremena bilo i banjsko lečilište. Edipsos je moderno letovalište koje se nalazi na severozapadu ostrva Evija. Nalazi se tačno naspram kamene vurle na kopnenom delu i od mesta Pevki, gde smo malo pre bili, udaljeno je 40 km ka jugu. Ovde se nalazi i trajektna luka koja je povezana sa kopnom. Edipsos je jedno od najpoznatijih banjskih odmarališta u Grčkoj, poznat po svojim termalnim mineralnim vodama koje se direktno ulivaju u more. Edipsos je jako popularan među starijim turistima, ali takođe ovde dolazi i mlađe žene koje imaju neke ginekološke probleme, verujući da im upravo ova voda pomaže. Svuda, unokolo, osjeća se onaj banjski miris, osjeća se neka vrelina oko nas, a i nije ni čudo. Voda koja izvire sa dubinom 3000 metara topla je, vrela je od 35 do 80 stepeni Celzijusovih. Idealna je za lečenje reumatskih, kožnih bolesti, artritisa, pa čak i za plućne bolesti. Poznate od pamti veka. Naime, još u ona antička vremena ovde su se lečili rimski imperatori. Ovde je dolazio Aristotel, pa i kasnije ovde su ovu banju posećivala neka zvučna imena kao što je Čerčil, Onazis, kao što je recimo Marija Kalas, kao što je Greta Garbo. U ovoj banji lečio se i naš kralj pera, kralj Petar I. Karađorđević. Ova banja je idealna i ja prosto gorim od želje da se spustim i da se okupam u njoj. Kažu, nije dobro ostati u njoj više od 20 minuta, ali kako ljudi ovde uživaju. Ja mislim da ću biti ko nova sad. O, to je dobra preporuka za sve iz Srbije. Zavisi koliko je ko optimista, ali stvarno... Jeste vi prvi put na Eviji, odnosno u Edipsosu? Drugi dan. Jeste niste pokajali? Ma ne, meni se čini kao da mi je mnogo bolje. Ja baš imam artritis ovaj. E pa bravo, ovo je pravo mesto. Sitim zglobovima i čini mi se da je fantastično. Pa kaži. Ja tako sad mislim. Sasvim je super, leću u ovaj kazan. I boraviti 15-20 minuta, pa da, evo, kako se zacrvenilo noga. Pa treba otprilike, kažem ja, par minuta da se telo privikne na ovu vodu i sasvim je super ono. Plus 33, sredinom juna meseca, u bazenu, ne znam, 50 stepeni. Ovo je potpuno besplatno u ovom delu, dakle, geotermalne vode na izvolte. Iznad same plaže su izvori, a onda se voda spušta do mora. Ovaj deo plaže odlikuje se kamenim bazenima i u kojima temperatura čak prelazi 80 stepeni Celzijusovih. Zaista sjajno mesto koje ne treba propustiti. Zato sve prijatelje Barcino Turca pozivamo da ukoliko borave negde na Evi, iskoriste priliku i posete Edipsos, jer je ovde voda fantastično topla.
i zaista je prijatno, a i leči. Ono, ako imamo bolove u leđima, ako patimo od reume, ako imamo probleme sa kožom, ako bolimo od artritisa ili nekih plućnih bolesti, kažu ovde da to i tekako pomaže. Ali ne dugo, 20 minuta sasvim je dovoljno onda u more, na razlazivanje. Evo jedno od najlepših mesta, izlazi vrela voda, hladno more i ovo je za mlađe. Edipso se kao banja spominje još u grčkoj mitologiji, po kojoj je boginja Atina tražila od Hefesa, boga vatre, da ju napravi mineralne izvore u kojima bi Herakle mogao da povrati snagu kad ispuni njenih čuvenih 12 zadataka. Ova banja ugostila i rimske careve Adriana i Marka Aurelija. Pa ako bolujemo od nekih bolesti, iako znamo da je to leka, svaka topla voda jeste leka, ne naročito ova geotermalna voda bogata neverovatnim hemijskim sastavom, e onda ona nema nikakvih problema, onda znamo da to može da bude i uživanje jer će nam posle toga biti mnogo lakše, to kažu naši ljudi. Duž plaže na više mesta nalaze se slapovi. Ovo je veoma atraktivno, a i korisno za sve one koji se nađu upravo tamo. Fantastičan je osjećaj kada vam vrela voda pada na leđe i kasnije se sliva u more. Što se tiče usluge vanpansionske cene, je li to okej? Okay? Ma da, da, stvarno je, skoro kao u Srbiji. Mislim, ljudi počeli, baš sam pošla pa su pričali, jao, skupo, mislim, stvarno glupost, stvarno. Evo cena u centru Edipsosa, u kafiću koji gleda na plažu i oslanja se na plažu. I ponovo ona priča, da li kafa košta 4 ili 5 evra, ne, košta evro i po. Ostala pića koštaju od evro i po do plafon 2,5 evra. Edipsos, još malo o cenama. Pitagiros 1,80, suvlaki 1,30. Naspram plaže nalazi se na desetine slatkih malih tavernica u kojima je ponovo hrana jeftinije nego na Halkidikiju i u Severnoj Grčkoj. Restoran sa predivnim pogledom na more i morski specijaliteti tu na dohvat ruke, tek izvađeni iz mora. Ovo je banja i za stare i za mlade. Noćni život u Edipsosu je vrlo bogat. Postoji veliki broj taverni, restorana, fast foodova, poslastičarnica, tu su i igronice za decu. Ono što je jako lepo, samo plažu nalazi se dečiji zabavni park. Tako da svi oni koji sedu ovde popiju neko piće, mogu da ostave dečicu da se zabavljaju, ali da se kupaju. Ovde se često održavaju i folklorni koncerti u organizaciji grada, naročito tokom turističke sezone. Ovo je jedno od najlepših mesta na plaži, Beach Bar, kafić u hladovini platana, palmi i maslina. I ono sada, logično, naši ljudi pitaće za cene, pa pivo, naravno, od 2, pa imate pivo i za 4 evra. I naši ljudi često navraćaju ovde, zašto? Iz razloga, jer vole fudbal, to je jedna stvar, a ovde su postavljeni veliki monitori, tako da se na ovom beach baru, kultnom mestu u Edipsosu, prati i evropsko prvenstvo u fudbalu, a tek da ne govorimo o letu, jer nam čeka Wimbledon. Banja Edipsos je dobra pozicija za obilazak čitave Severne Evije. Ovde se nalaze i vrhunske plaže, još lepše more. A u samom Edipsosu imate više plaža. Pored one sa termalnom vodom, tu je ova gradska, odmah ispod puta hotela, apartmana, soba za turiste. 50 kreveta
u ovom pansionu rezervisanje za goste turističke agencije Bacino Tours i odmah naspram hotela je plaža. Naravno, tu su i posebne plaže za one koji su na banjskom tretmanu. Ovo mesto odlikuje sjajna arhitektura. Tu su stare građevine podignute pre 100 i više godina, ali i tu je moderna arhitektura. Ovo mesto bilo je poznato, a i nastanjeno još u najranije antička vremena. Tokom vekova nije gubilo na popularnosti i ono što je jako lepo u Edipsosu, to su stare građevine koje svedoče upravo o velikoj popularnosti ovog mesta. Ovo je jedna zaista predivna zgrada koja datira, verovali ili ne, iz 18. veka. Ovde ćete pronaći i najluksuznije spa hotele sa termalnim bazenima. Ovde je nekada bilo staro kupatilo i ovde su se ljudi kupali, posebno meštani. Kao što je to običaj, svaka banja na svetu ima svoju ambulantu, bolnicu, stacionar. Ovde u Edipsosu, ova zgrada iza mene je centralna bolnica. Bazen i kompleks zatvorenog tipa, samo za pacijente i one koji se leče. Baza sa termalnom vodom. Posebno je zadovoljstvo videti ovde brojne hotele. Svaki je poseban i drugačiji. Boravak u Edipsosu, zapravo njegova posebnost, čoveku zaista pričinjava zadovoljstvo. To je i generalni utisak naših turista. E, boga mi, četiri priče ove nedelje, sledeće nedelje gledat ćete o reportažu o grčkim Bahamima, vulkanskim ostrvima, gde se šetaju delfini i gde žive čak četiri foke. Gledat ćete priču o čudesnim vodopadima i o tom verskom turizmu koji je zastupljen takođe na tom ostrovu. Još jedan blok reklama, pa da napravimo jednu rekapitulaciju događaja u Nišu za vikend i rastajemo se. I za kraj još jednom pozivamo vas da večeras provedete sjajno večer na Leki u pozornici. Očekuje nas koncert Sergeja Ćetkovića. Još jedan u nizu lepih muzičkih događaja. A da, imat ćemo za utorak i dan muzike sjajno obeležen u Nišu, ali do utorka ima još dosta vremena. Neko će na bazen, neko će u zavičaj, neko će u laganu večernju šetnju, neko će na koncert, pa... Ma gde pošli, lepo se provedite i puno, puno osmeha vam želimo za vikend. Svako dobro, Bože zdravlje, gledamo se ponovo od ponedeljka do kraja nedelje. Svako dobro.